Svetošiću ne valja ni jedan poraz, ali ovo je tek početak prvenstva i... Pa nije ovo... Pogledamo da je na neki način opomena. Pa nije opomena ovo, sasvim zaslužen poraz. Nismo igrali onako kako treniramo. Mnogo igrača su se opustili i mislim se da će protivnik sam da daje golove. Šta nam je falilo? Falilo nam je tačan pas u prvom poluvremenu. Dva dodavanja nismo imali, ali problem je što su nam vezni igrači povređeni i bez njih ne možemo ni jednu akciju da napravimo. Nema Uroša Đorića, nema Ćirića. Ćirića, Marka Popovića, Peđe Živkovića. Sad si Martin Đunić povredio na 0-0. Nismo mogli. Uroš nedostaje mnogo. Mnogo nedostaje, mi nemamo zamenu za njega i on nam pravi tu dubinu, pravi višak po krilu i tako da razočaran sam prvi poluvremenom odnosom igrača prema igri, odnosom pojedinih igrača samim dolaskom na utakmicu i morat ćemo to u toku ove nedelje da popravimo i sa nekim igračima popričamo. Ako ne žele više da budu tu, slobodni su, mogu da idu, jer ovo ne liči na Tanaska Radića, ne liči na ekipu koju ja treniram. Znači, ni jedan tačan pas u prvom poluvremenu. U drugom smo nešto pokušavali, ubacili smo mlade snage, mlade igrače. Ako mi od njih očekujemo 2019. da nam reše utakmicu, onda smo stvarno u problemu. Ne može sa mladim igračima, očekivao sam od nekih mnogo više. Tražili su svoju šansu kad ne igraju, kad igraju ova 4-5 igrača što smo malo prepomenuli. Traže, evo im prilika, nisu iskoristili. Zorašća, čestitam na sasvim zasluženoj pobedi. Mi smo imali dve poluprilike, da kažem, i toliko za celu utakmicu. Dobro, oni su imali taj šut iz prekida i pokušavali na kontru. Sredina terena je bila najveća. Mi smo znali kako oni igraju, ja znam. Znači, pripremali smo utakmicu da sa desne i leve strane imamo Đorđevića i Nikolića da se stalno ubacuju. To je na početku i bilo, ali nismo imali 16-terac pun, obično niko ne isprati tamo, imamo stvarno problem sa realizacijom. Evo, primili smo gol iz jedne, da kažem, iz jednog slobodnog udarca, ali mi smo sami krivi zbog tog slobodnog udarca. Imamo dva štopera, dodaje se zadnji vezni došao i levo krilo došao i bek u 5 metara kvadratna, 10 igrača, greška, faul i eto, to je, znači, bez nismo se kretali bez lopte i to je veliki problem. Kažem, drugačije treniramo, ovo je sad za mene stvarno poraz, jer nisam navikao da mi ovako ekipa igra. Dobro, ja ću se vratiti početku, neka ovo bude opomena. Početak je prvenstva, dve prve igrali ste napolju, niste izgubili. Ajde, neka bude ovo slabost, mislim da će biti dalje bolje. Pa... Da vratimo energiju. Pa mi moramo da vratimo, vratili smo drugo poluvreme, nešto je i ličilo, ali prvo, znači, mnogo sam se razočarao sam se odnos prema igri, nije problem. Pričom se ne igra fudbal, mora da se igra. Tako je, znači, ja se slažem, ima tu krivice sigurno mene, ali ja ne mogu sa ovoj, nemamo kreatora igre, Marka Kostića čekamo da igra, Stefan Panić treba da se priključi da igra i to su igrači koji će doneti kreativnost i mislim da će oni poboljšati malo našu igru. Igračima koji su igrali neka se danas u utakmicu, neka se pozamisle da li su dali sve od sebe i da li su iskoristili svoju šansu.